atrás de pedaços de roça. Svoj ljude je namestio nešto jasno. Čekaj. Sad ovo. Toto. Toto. O, doktore. Kao? Si odi kod dva. Ajde. Koliko je sad? Još minut. Još 3 minuta. A? 3 minuta nećemo. Gorani! Hajde da se raširimo. Gorane, Gorane, dođi vam. Ljudi, samo da vam kažem, vi ste zaboravili, ovo je Goran Mančić, otac male Anđele koja se utopila. Naš protest treba bude hidroelektrana, protest treba budu svi oni koji su nam upropastili i reku, i Kej, i život na Zavojskom jezeru. Ovog čoveka niko nije zvao danas da dođe ovde. To je otac male Anđele, ima 17 godina, dete. Već 290, evo, to je naša pravda. 292 dana to danas kako moja Anđela se utopila. Koji je organizator? Zašto ga niste zvali? Nemamo organizatora, Paune. Kako nemate? Pa nemamo. Pa ko je zvao na Facebook? Kamo ga Glas Pirota? Kamo RSP? Gde je RSP? Tu je. Kamo ga? Zašto niste zvali ovog čoveka da dođe? Mi nismo organizatori. Nego šta ste? Pa mi smo učesnici u procesu. Ne, samo da znate, ovo je Goran Mančić, ništa više. Evo, ovo je taj čovek. Apsolutno ja nisam bitan u ovoj priči, on je bitan. Ja sam niko. Gorane, kaži im nešto ovim ljudima. Kaži im nešto. Kaži im, Zavojsko jezero, idite da vidite kako je. Napisali su ovi inspektori. Šta ćete vi na Keji? Šta ćete na Nišavu? To je kanal. Kej nije za šetnju, Nišavu nije za kupanje. To je zvanični odgovor Milorada Grčića, koji je postao vladanu. Ono tamo kompenzacioni bazen, isto. Neću vodim politiku, ovo je život. Zavojsko jezero je život. Nišava je život. Ovaj čovek je život. Život ostaje bez ćerke 17 godina.